Moj čale, đubre pokvareno, kakav smrad, ne mogu da verujem, neopevana đubretina, ne mogu da se načudim uopšte kako je odvratan čovjek. Tišina bre! Šta je? U mojim prisustvu neki ne smije oca da blati. Ja ne smijem. Jebim mi ti lebani, to je bezobrazan. Kako možeš otac bre, znaš koliko se on trudio i mučio tebe da napravi? Vi ćete mi kažete, jel? Pa ti da oca blatiš. To je đubre bre, to je đubre neopevano i to moja majka zna. Ona to zna, ona je toga svesna. Kako sam poludela. Šano, smiri se, šta je bilo? Ona će odmah da podnese zahtjev za razvod braka i neće da ostane sa njim više ni dana. I ne treba, đubre pokvareno. Pa dobro, šta je bilo? Smrad smrdljivi. Kako bre šta je bilo? Došao jutros prepodne, majka ga pita gdje si bio noćas. Kaže izvini, nisam ti se javio, morao sam hitno da otidem sa mojim šefom prodaje Draganom Pajevićem na službeni put. Tu smo obavili službenu večeru i prenoćili smo. Smrad! Pa možda i bio. Lažov bre, kako možda je bio, kad ja znam, a i ona zna, da je Dragan Pajević Pajke prenoćio kod moje majke. Dragan Pajević Pajke prenoćio kod njojzine majke, jo, pa to bre pravi refren, mora da predloži to Marinetu Cakovu. Nisi stigao? Evo me, Super. stiže po dogovoru. Svaka ti priča. Si dono. Svinje od 200 kila I? samo tako da podelimo. Kako? Pa bratski bre. Nemoj Đole da delimo, bratski. Nemoj, nego da delimo na pola, na ravne delove. Važi, A de važi.